Poštovani gledaoci, dobar dan i dobrodošli na kanal MBS Info, moje ime je Bojan. Naš današnji gost emisije, Milan Nikolić iz AMA, pisac. Zdravo, okay, dobro mi došao. Nisam rekao naravno gospodin, zato što si mi ispravljao svaki put kad sam to rekao. Da, moramo se vratimo na ti. Da. Svi. Hvala što si gost u našoj emisiji. Hvala što si došao. Nema na čemu. Evo da krenemo. Da pozdraviš prijatelji u Austriji koji se raspitali za mene. Hoću, hvala, preneću pozdrav. Evo, čuli smo da se dešavaju neke pretnje i napade na tebe. Pa dobro, nisu to samo pretnje na mene, to su uopšte pretnje na sve ljude koji slobodno umru, razmišljaju i koji imaju drugačije mišljenje. Ja ne bih da govorim o tim pretnjima, nisam uopšte ni na svojim profilima i na svojim sajtovima, ništa o tome nisam govorio, jer mislim da ne vredi pažnje. Zašto ne vredi pažnje? Pa, čovjek je ono što on jeste, ja jesam, ja nisam ono što neko drugi kaže. E sad, šta se dešava? Dešava se da smo mi imali premudru patrijarha Pavla koji je govorio da je mudrost ćutljiva, a glupost brbljiva, ali da uvek mudrost treba da zna kada da odgovori, na koji način da odgovori. Prema tome, za one prijatelji, nazovi prijatelji koji su me zvali da kažu da odgovorim na sve te napade, a stalno su ulazili na moj profil, treba da shvatite da sam ja svaki dan odgovarao. Znači, odgovarao sam samo sa onim što jesu moje reči. Ja ne mogu da koristim reči koje ne želim da imam u svom životu, u svom rečniku, i ne mogu da odgovaram na nešto što se mene ne tiče, što ja nisam uopšte to, što nekakve dokaze za takve stvari nema. Znači, bezobrazluk, ogovaranje, laganje, to nije moja priča. Moja priča je ljubav, duhovnost i svaki dan na mom profilu i svaki put na mojim gostovanjima možete slušati o tome. Ovo drugo ne treba da slušam. Uopšte zna se da je istina, može da bude i govor mržnje za ljude koji žive u laži. Prema tome objašnjavati neke stvari i davati mogućnost drugima da razumeju, zaista je nebitno. Ljudi koji prate moj govor i prate ono što ja radim, a to su ipak desetine hiljade ljudi i knjige koje su pored mene, znači one su one koje su mene napravili čovjekom koji ima živu reč i koji je čovjek koji ne može da nestane. Ja ne mogu da nestanem kada imam 6 knjiga, ostaće posle mene. Šta god bude, daće Bog da bude još 6 knjiga u mom životu, daće Bog da bude još više dela u mom životu, ali znate, kad napravite živu reč, ona ostaje. Ona opstaje i čovjek ne može da nestane. Poruka svim ljudima da prate ono što prihvataju, što slušaju oko sebe, da prate i da prihvataju samo ono što njih može da uzdigne na neki viši nivo duhovnosti. A ukoliko reči drugih ljudi ne mogu da im pomognu na tom nivou, treba da ih napuste, treba da ih ostave i treba da zapamte da se drže samo onoga što jesu. Da ih ne dotiče uopšte priča drugih, šta su oni, kako su oni, šta rade i ostalo. Ima ko to gleda. A svrha svega jeste naš duhovni rast. Jer sve ovo danas što se dešava, sav ovaj pritisak, sva ova vatra, sve ovo, ova čađ, ovaj dim, sve ovo zlo koje nas je okružilo, svrha i jeste da se pronađe ta iskra svetlosti. I da sa tom iskrom svetlosti mi postanemo dijamanti, a ne ugalj. Pazite, život se završava, život prolazi, život teče. Fizička smrt čoveka su vrata ka drugom nekom svetu. Tako ja to vidim. Znači, sva moja, znaš i sam, uvek na svim tim predavanjima kod tebe, uvek govorim, ono što ja govorim, to je lično moje. Da li će neko da je prihvati ili ne, nije na meni, to je na drugim ljudima, upravo ovo govorim. Svaka reč koja vas uzdiže na duhovnom planu je dobra, svaka reč koja vas spušta dole je loša. Sami birate svoj put, sami biramo kuda ćemo ići. Prljavština koja je izašla na površinu je izašla da bi bila uništena. Zato ne može da stoji. Nešto je gurao dozdo da izađe, a vatra odozgo stiže. Tako da će ta vatra to lepo da sprži, pretvori u prah i pepeo i ostaće onako kako jeste ova zemlja, božanski vrt, božanski raj,
ljudi će progledati napokon pravim očima, očima božanskog čoveka, shvatit će da je život sasvim jedna druga priča i onda ćemo živjeti u bolju sveta. I to da stiže. Znači, strpljenje je stvarno odlika mudrosti. A strpljenjem vi gajete veru, vera vam podiže hrabrost, hrabrost vas vodi ka mudrosti. Jednostavne stvari. I sav odgovor je u nama. Zaista ne treba gledati oko sebe, nego gledati u sebe. To stalno ponavljam, stalno ponavljam. Zašto? Ako su stari rekli, sveti ljudi, da je Bog u nama, a da mi obitavamo u Bogu, znači prvo i osnovno kome treba verovati, verovati sebi. Zašto? Pa verujte Bogu u sebi. Verujte na sve ovo u čemu obitavate. I ostvarite i pogledate vaš kosmos u sebi, kako može neko da vas tu pomeri. To je ona priča koju već godinama ponavljam od svoje prve knjige, da sam govorio da su emocije i osjećanja šesto ljudsko čulo kod čoveka koji se rađa. Kada mi prođemo kroz sve ta emocije, kroz sve osjećanja i shvatimo da su ona naši učitelji života, naše iskustvo kojeg se oslobađamo, koji su tu da bi nas naučili i kroz iskustva živimo i dođemo na taj jedan viši nivo svesti koji se zove intuitivna svest ili samo znanje ili sama mudrost, onda shvatimo da se treba osloboditi iluzije svojih iskustava. A oslobađamo se tako što se oslobađamo su emocije da ne utiču na nas. Da prestane, tu se pronalazi mir čovjeka. I u miru čovjek jedino može duhovno da raste. A s obzirom da govorimo o toj Altomarkionovu pojasu koju astronomski je tako, ne htio neko da prihvati ili ne prihvati, ne radi se o astrologiji, nego se radi o astronomiji. Mi smo ušli Altomarkionov pojas i to je svetlosni pojas koji sve jače i jače zasipa ovu zemlju, ljudi se bude, u razgovoru sa istaknutim doktorima, embriolozima i ostalo, rekli su bi ljudi na jedan način, mi imamo taj problem što naši naučnici još zvanično ne smeju iz nekih razloga da izađu, da kažu neke stvari. Čovek se menja, ljudski DNK se menja, ljudski DNK se razvuka, kao ona opruga u hemijskoj olovci, ali na mnogo manjem nivou, nanomilimetrima. Čim se DNK razvuko, čovjeku je data mogućnost, pružena mogućnost da prihvati to što dolazi iz makrokosmosa, iz nekih viših sfera života. I ako čovjek prihvati tu promjenu, a odustane od straha, on će se promeniti po božanskim osnovama. Podići će se na viši nivo sveta. To će se desiti, to ne može da se zaustavi. Pokušaj svega ovoga danas što se dešava je u stvari pokušaj zaustavljanja svega toga. To neće moći. Nažalost, plaćamo cenu, kao ljudska rasa plaćamo cenu, ali to je nešto što je neminovno kada dolazi žetva. Znači sve ima svoj tok, izvori, ušće, kraj. Ali taj kraj nije u tom smislu i to dalje opet ide, i opet ide, i opet ide. Prema tome ne treba se bojati. Treba biti strpljiv, biti hrabar, biti mudar, verovati prvenstveno u sebe, prvenstveno u sebe. Zašto verovati u sebe? Malo pre sam rekao. Bog je u nama, mi obitavamo u Boga. Ako verujem u sebe, verujem u Boga. Zašto? Pa nisam ovdje slučajno. Činite dobra dela, budite dobri ljudi i idemo napred. Ono jako važno, Boki, što možda bih trebao da ti kažem, sad ispadne malo moj monolog, ali ti znaš da ja volim pričam, ali gledam tebe u oči, smeškaš se. Tako, tako i treba. Razgovaram. Mnogi me pitaju o tom poreklu, o tim ljudima i ostalo. Nedavno sam čitao jednu lepu statistiku. Kaže koliko je potrebno ljudi da je bilo da bi se mi rodili sada. 300 godina unazad to je negdje 32.000 ljudi. Znači imaš oca, majku, pa imaš dve varijante. Dva dede, dve babe, pa imaš četiri prababe, četiri pradede, čukun. I to dođeš tamo do kraja neke 300 godine, 32.000 ljudi. Kada bi išli još 1.000 godina unazad,
tu se već broji milionima. Jedan od njih, da nije postojao, jedan, jedna čuku-čuku-čuku baba ili čuku-čuku-žude, nas ne bi bio. Zamislite. I sad, šta se dešava? Mi smo se odrekli svega. Veliki broj ljudi uopšte ne zna kako se zvao pradeda. Da ne pričamo o čukunde. Zaista, veliki broj ljudi ne zna kako se zvao pradeda. Evo mi proveri. Ja sam imao tu sreću da su pre 40 godina došli ljudi do nas od familije, rekli nam jednu celu lozu, pa smo mi posle nastavili. Imao sam strica koji je bio, imao dva fakulteta, drugi stric imao dva fakulteta. Znači, to su ljudi koji su proučavali dalje. Nastavio sam i ja da tragam. I stvarno smo došli do jednog velikog broja imena i tu sam zahvalan. I to, naravno, stoji kod mene uvek da me podsjeća. Da znam ko sam i šta sam, odakle sam došao. Ali kažem, jednog od njih ja ne mogu da se odreknem, jer mene ne bi bilo. Ako ne mogu da se odreknem jednog od njih, ne mogu da se odreknem ni onoga što nosim u sebi. A to su svi oni. I pored njih, to sam i neki ja koji sam proživeo razne živote, jer ja verujem u reinkarnacije, ma šta drugi rekli. Ja mislim da je to izvorno učenje. Nosim taj gen koji ja zovem gen Srb, koji su zaista veliki broj ljudi na ovim našim prostorima prihvatio. Ne u smislu nacionalnosti, nego slovo rci buke, izgovare reč Božji. Budi ono što jesi. Ja nastavljam se na ono tvoje prvo pitanje. Govori ono što misliš, ono što je istina, barem za tebe. Ono što veruješ čvrsto i da te to ne uznemirava kada izgovaraš. Onda dolaziš do tog svog gena duše i shvataš svoj put. Shvataš šta je tebi da činiš. Na tebi je da činiš sve ono što su tvoji preci, hiljade tvojih predaka, milion predaka koji imaš u sebi, hteli da učini. Da podignu celo ovo čovečanstvo na višem nivou. Na nešto što se zove povratak u raj, povratak Bogu. A mi to možemo da učinimo. Mi možemo zaista ovu zemlju da opet načinimo zemlju raja. Sam malo pre video si jedan sastanak gde je zaista žena veoma, veoma obrazovana i koja odlično zna i priča o svemu što se ovim bušotinama što se dešava u Srbiji, plaši se šta će da bude sa tim i ostale stvari. Koliko će se zagaditi naša zemlja? Da, zaista smo, ne samo ovde kod nas, u našoj otadbini, već širom sveta. Izbušili smo ovu majku zemljicu, uništili je, zagadili je. E pa vreme je da počnemo da je čistimo. Ali da bi je očistili, prvo moramo da očistimo sebe. Da naše duše budu kristalno jasne, da naše duše budu dijamantsko svetle, blistave, snažne i da naše telo tako postane. Da naša dela takva postanu i da mi jednostavno postanemo bolji ljudi. Zato prva i osnovna stavka koju uvek govorim, budite dobri. Budite dobri i ako veliki broj ljudi kaže to nije ništa, verujte mi, vidite kako je. Odatle kreće sve. Dobrota je izvor razumevanja drugih ljudi i samog sebe. Evo još jedna grupa ljudi koja vas, da kažemo, kritički nastrojena prema tebi, to su ljudi koji prate Bibliju. Prate? Bibliju. Bibliju, da. Da. Zašto vi govorite o Bogu u Bibliji? Nemo mi sad smo da tika. Dobro, to je profesionalna deformacija. Ti govoriš o Bogu, a u Bibliji se takođe govori o Bogu. Šta je tu sada, šta se tu kosi, koja mišljenja se kosi? I one oznam koje se kose, ja ne sledim nikakvu dogmu, to je problem. A ljudi kad počnu da istražuju, vidjet će da je dogma stalno menjena. Da su dogme menjane i evo jedna informacija za naše dragi ljude, pošto ja stalno pratim grčke novine, znači nova dogma u grčkoj crkvi je da se kažnjavaju svi koji misle protiv. I različito od mišljenja crkve i mišljenja vlade. To je nova dogma grčke crkve koja će se uskoro uvesti, a pre nedelju dana su doneli tu dogmu. Prema tome, to su dogme. Ja ne sledim dogme, ja sledim veru. Ako je to problem,
šta da radim to ja. Ja nikoga ne tražim da to radi za mene. Ja nikoga, od nikoga ne tražim da veruje meni. To je lično moje. Zašto vi dolazite YouTube kanali da snimate? To je vaša želja da snimate mene. To što ja kažem, s druge strane, ja sam i umetnik, meni je sloboda dozvoljena, čak šta više, meni je i mašta dozvoljena. Da li će meni neko verovati ili neće verovati, opet je to stvar pojedinaca, je li tako? Ja nemam nikakvu organizaciju, ja nemam nikakvu strukturu, nisam čak ni drug član biblioteke, znači stvarno ne pripadam nikome, iako su pokušali da me vežu za razne organizacije, za razne udruženja, nigde moj potpis ne stoji. Možda da li stoji pre 10-15 godina, ne sećam se da sam pristupio nečemu, zaista se ne sećam, ali ne. Znači, nigde ne učestvujem u tom. I sad, kome smeta sve to? Pa, ja mislim da smeta ovima koji donose nove dogme. Ovi koji donose nove zakone. Ovi koji idu ka jednom transhumanističkom društvu, gde ljudi treba da postanu roboti. Za razliku od moje priče koja govori da ljudi treba da se idu ka Bogu čovečanstvu. A ja se držim samo onoga što je rekao Sveti Sava, što je rekao Sveti Nikolaj Velimirović, što je rekao Justin Popović, što je govorio Tadej, što je govorio Pavle, Patrijarh Pavle. Vi ako proučite sve to moje priče, to je to. Oni su bili crkveni ljudi, oni su imali dogme, oni su imali svoje učenja. Ja se držim jednog dela njihovog učenja i njihovog znanja. Vi ako istražite, i ja sam čitao, nadam se da su čitaoci pročitali, Ananda Drang Gavran od Nikolaja Velimirovića. Da li ljudi znaju šta je Ananda? To je sedmi nivo aure. Znači, Nikolaj Velimirović u svom učenju imao i pored hrišćanstva neka druga učenja. To je nivo aure samog Isusa Hrista. Znači da je govorio o auri. Onda imate moju priču, moju knjigu koja ima duhovno erotska knjiga, u kojoj se drži učenje Justina Popovića. Kroz vrline ljubavi, kako čovjek da dođe kroz vrline ljubavi do samog sebe da spoji muško-ženski princip. Znači, u knjizi Lanac ljubavi imam kako je Sveti Sava pisao brojčane vrednosti. Kako je Sveti Sava znao za Vinčansko pismo i uzeo simbole iz Vinčanskog pisma. Znači, ako treba, ja ću tebi dati da staviš u komentaru i ostalo, kako je se Srbica ranije pisala sa brojčanim vrednostima. To su znanja koje su naši imali i sklonjena su od nas i predstavljena su kao neka tuđa. Su čisto naša znanja i ja u suštini sa mojim radom pokazuje da mi nikad nismo odavde išli. I ne samo to da nismo išli, nego pokazujem da su ogromna znanja uzeta od našeg naroda, prisvojena, a nama ona predstavljena kao nešto što je loše. Tako isto i to rodoverstvo ili stara vera koja dokazuje kroz kosmogoniju da su to bila znanja i da to što su ljudi naši govorili bogovi, u stvari zvezde, planete, galaksije, komete i šta god, da se to nalazi u nama. To moderna medicina sada pokazuje snimkom ćelije čoveka, snimkom mozga, to pokazuje. Da su ljudi naši znali za hipofizu i epifizu, da za daš Boga i taru. Da su znali uopšte, sada govore već o trećem jajniku kod žena i treći jajnik kod muškaraca. To je grlena čakra ili štitna žlezda. To je Bog rod i boginja Lada koja je izašla iz njega, iz jajeta. I to je sad čak nova analiza medicinskih stručnjaka. Da pored jaja koje čovjek u sebi ima, kao i žena i muškarac, jajnike, tako ima i treći jajnik. I to su sve naši znali. I to je Bog rod i boginja Lada koja je izašla iz jajeta Boga roda. Prema tome, to su znanja koje mi ne smemo da se odreknemo tako lako. Nego moramo da ih proučavamo. Ako je proučavanje danas problem, pa izvinite, kako mislite da napreduje ova država i kako uopšte sve da napreduje ako ne može da je izučava? Ako se mi samo odreknemo nečega i kažemo to više nije naše.
Kako nije više naše, onda se vraćamo na onu priču. Odriče se svih onih miliona ljudi koji su u tebi da bi ti danas nastao. Znači, ne želim da se odreknem ničega. Da li je to problem zašto ne želim da se odreknem ničega? Da, odavde pa nadalje, tačno pre toga ništa ne vredi. A izvijedite, zašto bi to bilo tako? Ja se lično, kao pisac, ne mogu da pisac da bi neko nešto pisao, mora da proučava. Znači, pisac koji sedi i piše, šta pišeš, brate moj? Moraš čitaš, moraš da učiš, moraš da proučavaš. I zato rekao sam za ovu duhovnu erosku knjigu, u stvari, predreligijsko učenje govori da je duhovnost i seksualnost ista stvar. Duhovnost i seksualnost. S tim što ljudi, kad kažu seksualnost, mišlju seksu. Ne, seksualnost. Proverite šta znači ta reč. Ne govorimo o seksu, seksualnost. Zašto? I onda dolaziš do tog starog znanja naših ljudi da su jednostavno govorili da ti to moraš da prođeš. Mi imamo danas u hrišćanstvu monaštvo, monahinje i monasi. Oni su se odrekli svoje seksualnosti zarad duhovnosti. To je uspeh. Mali broj ljudi prođe to. Mali broj ljudi dođe do tog nivoa duhovnosti, da se odreko svega toga, da bi njegovu duhovnost podigo na višini. Mi obični ljudi koji se žive, svetovni ljudi, znači to moramo isto na taj isti način da uradimo. Da se odreknemo te zle seksualnosti, te nastrane životinske, i da shvatimo muško-ženski princip u čovjeku. I da se na taj način produhovimo i da pređemo na. Zato sve moje knjige govore o muško-ženskim principima. Jer jednostavno, samo kroz taj način, mi smo monasi, mi smo monahinje, mi živimo svetovni život. I zaista je teško danas ljudima da se odreknu tog, ne da se odreknu u smislu da ne postoji, nego da pored tog materijalnog sveta shvate taj duhovni. Zato kroz sva svoja učenja, kroz sve svoje knjige, drži se svih nivoa svesti i svih nivoa fizičkog stanja čovjeka, fizičkog tela čovjeka, tela čovjeka. Mi imamo više tela, više nivoa svesti. Mi moramo da se vratimo na duhovni nivo svesti Boga čovjeka. To jeste put čovjeka. Na koji će način? Mora si na svoj način. Svetovni ljudi na svoj način. A opet vidjet ćete kako upravo kroz tu priču prolaska te energije kroz sebe. I zato je današnje vreme, makoliko drugim ljudima se činilo strašno, ono je blagosloveno, jer nam je dato da za kratak vremenski period uspemo da se uzdignemo do dijamanta, do dijamantske svesti, do te visoke svesti, da se očvrstimo u veri. Vera treba da nas vodi, a vera mora da bude u nas same, jer sam malo pre rekao, čim verujete u sebe, verujete u Boga. Verujete u ono što upitava, u što je u vama, ono što vas je načinilo, a samim tim i ono sve što obitava oko nas. Znači, morate verujete i ovu planetu, i u ljude oko vas. Iako je, kažem, naivno je verovati ljudima. Jeste. Danas je problem, jeste verovati ljudima. Ali ima ona stara uzrečica. Teško onome koje veruje svakome, a još teže onome koji ne veruje nikoga. Makar jednog čovjeka oko sebe imao koji veruje u tebe, i dalje si jak. Da. Pominjao si malo pre ovaj štitnu žlezdu. Da. Danas smo svjedoci da mnogo ljudi ima problema, odnosno bole od štitne žlezde. Da li to možeš sa nečim da povežeš? Pa da, no, normalno, ne izgovaranje. Ne izgovaraju, malo pre sam rekao, to je treći jajnik, to sve više i više ljudi govore o tome da je u stvari treći jajnik štitna žlezda, i kod muškaraca i kod žena. Kod muškaraca je izražena ovde jabučica, ta grlina čakra, to jeste peta muška čakra. Kod žena nije izražena, ali žene imaju upravo problem, jer trpe, mnogo trpe u današnje vreme. Na kraju krajeva imaju i drugi problem, gde su se žene previše uzdigli i previše pričaju. Ja kada kažem da je mudrost ućutljiva, to ne znači ne govoriti, nego paziti šta se izgovara. Jer danas je vreme i te energije toliko su ubrzane, da su uzrok i posledice jako blizu. To je ono što ljudi vole da kažu karma. Ja ne volim tu, ja više volim da kažem dharma. Dharma je nešto mnogo, mnogo, mnogo više. Znači, uzrok i posledice jako brzo. Sve što izgovaraš ili ne izgovaraš,
gutaš u sebi, jako brzo se manifestuje. I u suštini, čovjek je zaista biće koje može sam sebi da uradi i bolest i samo izlečenje. Moć je ogromna u jednom čovjeku. Njegove misli su zaista snažne, a o rečima tek da ne govorim. Zašto je danas veliki broj problema ljudi kod žena materica, jajnici, kod muškaraca prostata, kod muškaraca srce, kod žena grudi, rak dojke ili štitna žlezda kod veliki broj žena, ali i kod muškaraca? Upravo zbog neizgovorenih, neučinjenih stvari. Upravo zbog zagašenih emocija i osjećanja koje nisu izražene, koje nisu osvešćene, koje nisu došle do toga da se razume. Treba razumeti samog sebe. Opet se vraćamo na tvoje prvo pitanje. Nisi čoveče ono što drugi govore o tebi, ti si ono što jesi, ja jesam. Ja jesam. Az buki. Prvo i osnovna naša AB, ja Bog, ja jesam. Ja jesam. Znači, ja jesam ono što ja sam. Ono što mene čini. Mene ništa ne može da uznemirava sa strane. Nemam razloga bilo kome da nešto objašnjava. Što je da objašnjava? U skladu si sa svojom vertikalom. Tako isto sa sve životne probleme. Ja znam da je jako teško, znate, poslovni problemi, ljubavni problemi, familijarni problemi, zdravstveni problemi. Ljudi sve to vezuju za sebe u smislu to ću sad ja i grčevita borba. U onom trenutku egoizma, ne ego, ego je stanje, jedno fizičko stanje čoveka koje obuhvata sve ono što jesmo, a egoizam je udaljavanje od potpune duhovnosti. Potpuno suprotan stav od duhovnosti. Gde si u skladu sa jedinstvom sa svim. Egoizam je ja, sam i niko više. U tom egoizmu svi ti odgovori na napade i na bilo šta vam se dešava, šta podstiču kod čovjeka? Gordost. Gordost. A gordost nije vrlina ljubavi. Gordost je nešto što nas čini lošim ljudima. Nama to ne treba. Nama treba strpljenje, razumevanje, shvatanje da si ono što jesi, da veruješ u božansku volju, da imaš slobodnu volju da ideš ka njoj i da se tako ponašaš. I da kažeš, prostite, to što vi meni predlažete za posao, a ja znam da nije u skladu sa onim što sam učio u školi, ja to neću da prihvatim. Šta se danas dešava? Ljudi prihvataju zarad novca. I šta rade? Pa duša trpi. Ako duša trpi, šta će još da trpi? Pa trpeće i telo. U nekom trenutku, na nekom mesto, telo će da manifestuje bolest. Jednostavna stvar. I kažem, jedna od najvećih grešaka je upravo seksualnost. Nerazumevanje, seksualnost. Nisam Freud, Freud je imao celu temu, ali jednostavno tumačenje starih znanja i današnjih znanja i proučavanje svega toga, to jeste odgonetanje na veliki broj pitanja. Zašto prihvatiti poniženje i prihvatiti ono što niste na svim nivoima životnog obitavanja? To je problem. Da. Svi pričaju sada o nekom duhovnom porobljavanju, kako da se odupremo tome? Jednostavno, sad sam rekao, put, shvatanje, razumevanje sebe. Najbolja stvar je vraćanje prirodi. Vraćanje prirodi je u stvari vraćanje samo sebi, vraćanje jedinstvu. Malo pre sam rekao, egoizam je jednostavno ja sam, ja, udaljavanje od svega i gledanje na sve oko sebe kao pojedinačnost. Duhovnost gleda sasvim drugačije. Duhovnost gleda da smo u jedinstvu sa svim. Da nema razlike. Duhovnost je i znanje, energije koje telo ima. Energija srca se prostire na 12 metara. Vi kad uđete u tramvaj i u autobusu i ste spojeni sa svim tim ljudima koji su u autobusu, nema 12 metara. Znači, šta znači? To znači da čovek treba da shvata da je u jedinstvu sa svim.
Kada to shvati, onda ne može da bude porobljen duhovno. Jer duhovno porobljavanje kaže tebi, ti si slab, ti ne možeš bez mene. Samo ja ću ti pomoći i niko drugi više. To je duhovno porobljavanje. Sledi mene. Zato kažem, ja nemam uopšte nameru da ikad pravim bilo kakvu organizaciju i bilo kakvu priču na osnovu toga. Zašto? Pa zato što smo u jedinstvu sa svime. Kako bilo kakva organizacija na tu temu, ona opet se odvaja od jedinstva. Nema toga. Zašto ljudi kada se vrate u prirodu postanu sasvim drugačiji nego kada su u gradu? Ti isti ljudi u gradu, kada prođu pored tebe, neće ti kaži dobar dan. Kada se nađete na nekoj planini, na nekom polju, usamljeni, on kaže, daj se čovječe, dobar dan, i odmah tu da te zagrli i pozdravi, da te pita za zdravlje, kako da dođeš ovdje, kako da dođeš ovdje. Zašto to radi? Pa zato što ovdje mu je sve na dohvat ruke. Znači ovdje može, ovdje je prodavnica, ovdje je prevozno sredstvo, sad će taksi da dođe, završit će ovako, pozvat će ovo, popit će kafu, poješ će ovo, kupit će ovo, sve mu na dohvat ruke i onda kaže, ja mogu sve sam. Kad ode u prirodu, tada neku divljinu, gde nema nikoga, on shvati nemoć svog fizičkog tela u odnosu na sve ovo što ga okružuje. Šta treba da se uradi? Treba se prilagodi. Treba da se spoji. Treba se spoji sa tom prirodom da bi shvatio kako da živi, kako da opstane. Znači, svaki čovek koji mu dođe u susret, shvata ga kao svog. Shvata ga kao nekog pomoćnika koji će mu pomoći. Menja se njegov misaoni obrazac opstanka. Mozak se odmah drugačije transformiše i kaže, ja moram da opstanem. I onda odjednom je dobar. Odjednom postaje fin, kulturan. Vraća se, vidi kako je lepo. Ili treba ti pomogne nešto, hoćeš malo vode i ostalo. Šta se desi? Upravo se to desi. Čovjek u prirodi shvata jedinstvo sa svim. Tu je velika razlika. I ako mene pitate, stara pročanstva, zašto će ljudi da pobegnu iz grada? Zato što neće da se jede? Da. Zato što neće moći da se radi? Da. Zato što neće moći hiljadu stvari? Da. Zašto će ići trčati opet u prirodu? Pa da bi shvatio sve to. I onda shvatate zašto je sve božanska volja. Zašto pričam da ne postoji slobodna volja? Slobodna volja postoji na nižim nivoima svesti. Na višim nivoima svesti čovjek shvata da je sve božanska volja. I sav ovaj šljam, ovo crnilo, ova grozota koja je isplivala danas na zemlji, gde se pokazuje, niće te, ja ću tebi, ti ćeš ovo, to je moralo da isplivalo. Da bi nestalo. I nestaće. Ostaće ljudi, oni koji će verovati prirodi, oni koji će verovati u Boga, oni koji će verovati u dobrotu, verovat će u ljubav. Je li to problem što ja govorim? Je li to problem da se ja napadam? Izgleda da jeste. Milane, hvala ti za ovu kratku emisiju. Iz vremenskih razloga radimo kraću emisiju nego inače. Sasvim je dovoljno. Da, ali bit će naravno prilike za i dužu emisiju. Hvala ti Bogi što si došao. Poštovani gledalci, ostanite dalje u MBS Info kanali i pratite nas. Hvala i doviđenja. Prijatno.